Dobro večer vam želimo iz Niša. Da vidimo kako ukratko izgleda današnji dan. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić naveo je na Instagramu da su pred nama izazovna vremena i da zbog toga moramo da budemo složni, vredni, da branimo interese Srbije i da damo maksimalan doprinos njenom razvoju. Više od 70 havarisanih vozila uklonjeno je sa javnih parkirališta tokom ove godine. Već treću godinu za redom u Nišu ovaj posao obavlja javno komunalno preduzeće Parking Servis. Havarisani i napušteni automobili postaju opasan otpad i zauzimaju parking mesto, zato se, ukoliko se vlasnik ne javi posle 120 dana, šalju na reciklažu, kaže direktor JKP Parking Servis Niš Dejan Dimitrijević. U Nišu će se u studentske domove ove godine useliti 943 studenta. PR studentskog centra Niš Miljana Stojanović kaže da je u toku renoviranje paviljona 4 i da će studenti koji borave ovde dobiti nova kupatila. Jedan od najvećih baritona današnjice je Željko Lučić. Nastupio je sinoć u Nišu sa ansamblom Ministarstva odbrane Srbije Stanislav Binički, kojim je dirigovao maestro Dejan Savić. Vreme sutra oblačno sa kišom i svežije. Pred nama se nalaze izazovna vremena i zbog toga moramo da budemo složni, vredni i da branimo interese Srbije, odnosno da damo maksimalan doprinos njenom razvoju, kaže predsednik Aleksandar Vučić. Sumirajući prethodnu sedmicu, predsednik Srbije Aleksandar Vučić naveo je da je ove nedelje pokazano da se dobri rezultati ostvaruju upornošću, vrednim i marljivim radom, kao i da uložeći u obrazovanje i škole doprinosimo sigurnijoj i perspektivnijoj budućnosti za našu decu. Iako vreme u kojem živimo nije lako, država nije zaboravila običnog čoveka i njegove potrebe. Zato više nego ikada nastavljamo da gradimo i radimo na obnovi lokalnih puteva i mostova, da slušamo probleme i ideje građana i zajedno idemo napred bez zaustavljanja, naveo je Vučić. Kako ističe, čekaju nas izazovna vremena i zato moramo da budemo složni, vredni, da branimo interese Srbije i damo maksimalan doprinos njenom razvoju, naveo je Vučić na Instagramu. Više od 70 havarisanih vozila uklonjeno je sa javnih parkirališta tokom ove godine u Nišu, a već treću godinu zastupno ovaj posao obavlja javno-komunalno preduzeće Parking Servis. Napušteni ili havarisani automobili, osim što predstavljaju ruglo, nepotrebno zauzimaju parking prostor. Takvih vozila je svugde u gradu, najčešće ispred samih stambenih zgrada. Već treću godinu za redom, javno-komunalno preduzeće Parking Servis uklanja ovakva vozila. Od početka godine uklonjeno je više od 70 havarisanih automobila. Nažalost, naši građani shvate kada automobil ne želi više da koriste, da ga stave na javnu površinu i posle ili to u stvari postaje opasan otpad, a s druge strane zauzima neko parking mesto koliko je stavljen ispred zgrade kao što se obično dešava. Posle 120 dana mi šaljemo vozila na reciklažu ukoliko se vlasnik ne pojavi u skladu sa odlukom grada Niša i to se daje otpadima koji po zakonu i po dozvoli ministarstva postupuju sa opasnim otpadom. Upravo danas je otišlo 6 takvih vozila za koje je istekao rok za preuzimanje. Vlasnici koji ostave svoja vozila podležu kaznama, koje se kreću od 6 do čak 250.000 dinara, u zavisnosti od gabarita vozila. Kod napuštenih vozila nekad nema registarska oznaka. Mi ukoliko imamo registarsku oznaku, pošaljemo poziv vlasnicima da preuzmu i ukoliko se oni ne jave, mi ih damo za određenu nadoknadu otpadu. Kada vlasnik želi da preuzme vozilo koje je ostavio na nepropisno mesto i to napušteno, neregistrovano vozilo, on plaća uslugu uklanjanja i kaznu za to vozilo koje je ostavio. Zbog toga oni dolaze često u situaciju da ih ne preuzim jer im se ne isplati. Tokom prošle godine sa niških ulica, odnosno javnih parking mesta, uklonjeno je više od 80 havarisanih automobila.
U poslednje dve godine, kako je Ministarstvo za brigu o selu pokrenulo program za preporod, više od 2000 praznih kuća naseljeno je, kaže resorni ministar Milan Krkobabić. Oko 6000 odraslih osoba odlučilo je da život nastavi upravo na selu. Da mladi ljudi žele da žive na selu pokazuju podaci Ministarstva za brigu o selu. U poslednje dve godine, od kako je ovo ministarstvo pokrenulo javni konkurs za dodelu bespovratnih sredstava za kupovinu kuća sa okućnicom, više od 2000 praznih kuća je naseljeno u Srbiji, kaže ministar Milan Krkobabić. Statistika neka govori da je to oko 6000 odraslih osoba, blizu 3000 dece. U ogromnom broju, 128 sela širom Srbije, naseljeni su ti ljudi i ono što je najinteresantnije, prosek godina manje od 30, znači 29 koma nešto, a onda ono što je za neverovati, za onu rubriku, sećate se nekad bilo verovali ili ne, e sad verovali ili ne, jedna trećina tih ljudi iz gradova odlazi put sela. I to su uglavnom visoko obrazovani mladi ljudi. I iznenađujuća stvar, priznajem i za mene i za Akademijski odbor za selo, ali i ohrabrujuće za Srbiju. I ako se ovako nastavi, to je prava stvar. Samo u Nišu više od 800 zahteva je podneto za ovaj program. 13 do 15 zahteva stiže dnevno. Znači, to se ubrzava i hajde ponovo imamo neki povratak Srba. Čarnović je svojevremeno 1694. Ja to malo nekada i u šali, kažem, poveo preko 30.000 porodica, ali tu su bile velike porodične zadruge i stare Srbije. E sad, ovo nije Čarnojević, ovo je Krkobabić, kreće obrnuto i evo, imamo dobre pokazatelje. Ako nastavimo ovako, ako ostane ono obećanje predsednika Vučića, jasan politički stav, za ovo vam je potrebna jasna politička volja, stav, znači koliko god bude zahteva, ponavljam ovo, to su njegove reči. Koliko god bude zahteva tih mladih ljudi, država Srbije će izdvajati novce. Ministarstvo će ovim javnim konkursom obuhvatiti i heroje sa Košara i njihove porodice. Neki od njih nemaju kuće, nemaju krov nad glavom. Hoćemo da izvršimo određene promene u programu, da skinemo onu starosnu granicu od 45 godina, da omogućimo i njima da konkurišu, pre svega njihovim, recimo, porodicama, oni koji su pali, a i preživelima, znači da biraju deo Srbije u kome žele da pronađu kuću u skladu sa uslovima konkursa i da im izađemo u susret. To će biti nešto novo na čemu upravo radimo. Ministar dodaje da se mladi ravnomerno vraćaju životu na selu u celoj zemlji. Osim seoskih područja na severu, mladi biraju da žive i na krajnjem jugu i jugoistoku, kao recimo na teritoriji inače nerazvijene opštine Dimitrovgrad. A u Nišu će se tokom ove godine useliti 943 studenta. PR studentskog centra Niš Miljana Stojanović kaže da je u toku renoviranje paviljona 4 i da će studenti koji borave tamo dobiti i nov smeštaj. U studentskom domu kod tehničkih fakulteta u paviljonu 4 u toku su radovi i studenti će uskoro dobiti nova kupatila. Trenutno se renovira 40 kupatila i 56 soba je okrečeno. U toku je renoviranje paviljona 4, radi se na renoviranju kupatila. Svake godine se trudimo da renoviramo domove, Ministarstvo prosvete nam daje sredstva za to. Tako da smo renovirali kupatila i u paviljonu 1 i 2, trenutno je, kažem, renoviranje u paviljonu 4 koji se nalazi iza nas. Studenti koji ovde borave ističu da su zadovoljni uslovima koje ovaj dom pruža. Kako si zadovoljan uslovima života ovde u domu? Pošto se tiče doma, ja sam ovde već četvrtu godinu i nadam se da će sledeće godine biti i peta. Ovo je u principu izuzetno smo zadovoljni, nama je ovde jako lepo, družimo se, poznajemo se, upoznali smo se dosta, stvarno smo uživali ovde 4 godine. Što se tiče samih uslova kao uslova za život, apsolutno su mnogo bolje nego u ostalim domovima i nama je ovde svakako jako prijetno. Iako sam zadovoljna, obzirom da sam od prve godine već 4, nadam se i naredne 5. i veoma smo zadovoljni, super nam je ovde. Prošle i pretprošle godine renovirana su kupatila u domu kod pravnog fakulteta u paviljonu 1 i 2.
Jednosatnim blokiranjem saobraćaja u Kovanočkoj ulici u Nišu od 9 do 10 njeni žitelji izrazili su nezadovoljstvo jer ni posle mesec dana nisu dobili odgovor od nadležnih institucija kada će biti nastavljena izgradnja trotoara koji je započet 2021. Oni su, kako kažu, peticiju poslali predsedniku gradske opštine Palilula, gradonačelnici Niša, ali i direkciji za izgradnju grada. Kovanlučka ulica uska je i prometna. Gradnja trotoara započeta je pre dve godine, ali nije završena. Svakog meseca desi se po jedna saobraćajna nesreća u kojoj deblji kraj izvuku pešaci. Kada sam bio peti ili šesti razred, ja sam dole prolazio na početku ulice. I ja, pošto nemamo trotoara, kao što vidite, na dole nema uopšte trotoara, taksi i jedno drugo vozilo su pokušali da se mimo iđu i taksi je mene zakačio za rame levo retrovizorom i retrovizorom u ispod dole. I on je samo otišao kao da se ništa nije desilo. U tome je problem samo zato što nema trotoara i zato što niko nije hteo da počisti veliku šumu što je tamo i veliko drveće, veliku travu. U tome je samo problem u svemu. 18. jula ove godine žitelji Kovanlučke ulice peticiju, koju je potpisalo njih 128, uputili su nadležnim gradskim institucijama, ali odgovora, kažu, još uvek nema. Počela je školska godina, bezbednost učenika i pešaka je ugrožena i mi potenciramo zbog bezbednosti, zbog ljudskih života. Velika je frekvencija saobraćaja poslednjih godina i sami znate da zbog Vojvode putnika mnogi iz pravca Doljevca, Leskovca, Vranja skraćuju relaciju i ovom ulicom dolaze do grada ili idu prema Pirotu, Dimitrovgradu. Znači, velika je frekvencija saobraćaja, bezbednost građana je ugrožena i apelujemo na rukovodstvo grada da posveti pažnju i da nastave radove sa izgradnjom trotoara. Kad pođemo na pijacu, ne dovučem kolica, jer ne smem da nosim, ne mogu da nosim. Gde da se sklonim, pokažite mi. Pokažite mi gde da se sklonim. Ja nemam gde da se sklonim. Na svaki korak rupa, pogledajte naše šahte zatvoreno, kad padne kiša, voda ovoliko. Ulazi u podrume. Pre par dana došle su mašine, tu počistile rastinje. Ima najava da će se nastaviti i radovi, ali mi još nemamo neku garanciju, niko od nadležnih se nije pojavio da razgovara sa nama, da vidimo koji su problemi. One u komentarima koji su dati ograda na Međi, da se razgovara sa tim ljudima, vlasnicima parcela, gde je nešto sporno, da li mogu u skladu sa planom kroz eksproprijaciju zemljišta da reše ta pitanja. A imamo situaciju ovde kod Doma za vaspitanje omladine i sigurne kuće, gde je i sa leve i sa desne strane zemljište državno i lako je rešiva eksproprijacija. Dugogodišnji stanovnik Kovanlučke ulice, diplomirani građevinski inženjer Miroslav Marić sa 36 godina radnog iskustva, daje predlog po njemu najboljeg rešenja ovog problema. Najbolje bi bilo rešenje da se ova ulica vrati da bude jednosmerna, da li od ozdo prema gore ili od ozdo prema dole. Alternativa, odnosno zamena za ovu dvosmernu ulicu je ona druga ulica tamo. Znači, to je to. Druga stvar, radnici koji rade, ne rade stručno. Ja ne ulazim ko je šta završio, ali ovo nije urađeno kako treba. Da li će zahtevi žitelja Kovanlučke ulice biti usvojeni, ostaje da se vidi. Uglavnom, očigledno je da je svaki izlazak iz kuće ovdašnjih stanovnika rizik, jer umesto po trotoaru najvećim delom moraju da se kreću ulicom i to jednom od najprometnijih, najstrmijih i najnepreglednijih u gradu. U međunarodnoj akciji policije u saradnji sa Evropolom na Atlantskom okeanu zaplenjeno je čak 2,7 tona kokaina. Policija je tokom prethodnih dana izvela više uspešnih akcija u suzbijanju trgovine narkoticima kako na teritoriji Srbije, tako i međunarodnih. Između ostalog, pripadnici MUP-a su u saradnji sa BIA bili predvodnici u velikoj međunarodnoj akciji u kojoj je prilikom pretresa jedne jedrilice na Atlantskom okeanu otkriveno i oduzeto 2,7 tona kokaina.
U Beogradu je uhapšen vođa te organizovane kriminalne grupe sa još tri člana organizovane kriminalne grupe. Pored njih uhapšena su još dva člana van teritorije Srbije. Oduzeto je više od 540 hiljada evra u novcu. Blokirano je više bankovnih računa, nekretnina, rekao je pomoćnik direktora policije Dragan Vasiljević. U akciji su učestvovali Brazil, Hrvatska, Španija, Norveška, Slovenija, ali je nosilac akcije bila Republika Srbija. Ističe da ta akcija potvrđuje da je MUP Srbije jedan od nosilaca borbe protiv organizovanog kriminala u ovom delu Evrope. Niška policija podneće krivičnu prijavu jednoj osobi zbog sumnje da je izazvala saobraćajnu nezgodu i povredila pešaka biciklistu, dečaka od 6 godina, koji je trenutno u Niškom kliničkom centru, ali se osjeća dobro. Jedan od najvećih baritona današnjice, Željko Lušić, nastupio je sinoć u Nišu sa ansamblom Ministarstva odbrane Srbije Stanislav Binički. Gost Niša bio je jedan od najvećih baritona današnjice, Željko Lučić, koji u svojoj bogatoj karijeri imao nastupe u skoro svim prestižnim svetskim operskim kućama, kao što su Metropolitan opera, San Francisco, Frankfurtska, Holandska, Kraljevska operska kuća u Velikoj Britaniji, kao i Nacionalna operska kuća u Parizu. Lučić u Nišu nastupio na koncertu pod nazivom Opera Gala, čiji je program koncipiran za sve operske sladokusce. Publika imala priliku da čuje neke od najznačajnijih uvertire i arija najvećeg italijanskog kompozitora opera Giuseppe Verdija. Željko Lučić je na letnjoj pozornici u Nišu nastupio sa ansamblom Ministarstva odbrane Srbije Stanislav Binički, kojim je dirigovao maestro Dejan Savić. Željko Lučić je rođen u Zrenjaninu od 1993. do 1998. bio je član Srpskog narodnog pozorišta u Novom Sadu, nakon toga Frankfurtske opere. Posebno je poznat po izvođenju glavnih baritonskih uloga u Verdijevim operama. Slavu je stekao kao verdijanski bariton i danas je jedan od najtraženijih baritona na svetu. Njegov glas se može čuti u Metropolitenu, Milanskoj skali i Bečkoj operi. Koncert u Nišu organizovao je Niški kulturni centar. Prijatno je toplo večer u Nišu, a trenutna temperatura 24 stepene, sutra moguće slaba kiša, do utorka suvo, sunčano i toplije vreme. Opširnije o svemu na našem portalu, a za kraj vesti dana. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić naveo je na Instagramu da su pred nama izazovna vremena i da zbog toga moramo da budemo složni, vredni, da branimo interese Srbije i da damo maksimalan doprinos njenom razvoju. Više od 70 havarisanih vozila uklonjeno je sa javnih parkirališta tokom ove godine. Već treću godinu za redom u Nišu ovaj posao obavlja javno komunalno preduzeće Parking Servis. Havarisani i napušteni automobili postaju opasan otpad i zauzimaju parking mesto, zato se, ukoliko se vlasnik ne javi posle 120 dana, šalju na reciklažu, kaže direktor JKP Parking Servis Niš Dejan Dimitrijević. U Nišu će se u studentske domove ove godine useliti 943 studenta. PR studentskog centra Niš Miljana Stojanović kaže da je u toku renoviranje paviljona 4 i da će studenti koji borave ovde dobiti nova kupatila.
Jedan od najvećih baritona današnjice, Željko Lučić, nastupio je sinoć u Nišu sa ansamblom Ministarstva odbrane Srbije Stanislav Binički, kojim je dirigovao maestro Dejan Savić. Vreme sutra oblačno sa kišom i svežije. Želimo vam prijatnu nedeljnu večer. Bile su ovo slike dana.